Sale, šta su ti ljudi pitali, šta ih je zanimalo? Ajde, posto ću ja još u neki stanak koje želim ja da ti pitam. Naravno. Pazi, kad se ženiš? Prvo pitanje. Obično me to na kraju pitaju. Ne, evo, ja sam pitala koje stigalo s Instagrama, evo majke. Više ne znam šta da kažem. Sutra. Sutra, da, od ponedeljka. Okej. Šta je s koncertom koji je trebalo bude u Beogradu? Pa desit će se, eto, sad je korona sve to poremetila, ali mislim da je stvarno vreme za jedan beogradski koncert, da se malo beogradska publika obraduje, kao i ja, i da napravim jedan mini spektakl. Zašto toliko treniraš? Pa to mi je u krvi, to je kao kad pereš zube, ja sam to nekako počeo tako da doživljavam. Da li si nešto radio s licem? U kom smislu? A, ovih... Pošto je estetski. Da, da. Apsurd mi je govoriti uopšte o tom. Hoće li biti dueta sa Jelenom Rozgom? Što sa Rozgom? A, aha, to su neki sa Instagrama. Da, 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 znači to su mi. Mislim da su tvoje pitanje. Ne, ne, ja ću, ogradio sam se ja. Zašto da ne? Jeca mi je super prijateljica već dugo godina, tako da i pričali smo nešto na tu temu par puta ranije. To je bilo sigurno dobro. Tako da može da se desi. Pa ja nešto, nisam do sada imao pretjerano dueta i to je možda... Ali realno možete na švedskom, ti si plav, svetle oči, ona plava i da odvalite Skandinaviju. Bože, šta ne bih pala. Pa on je, stara ima izgled taj i latino, ali i svetla kosa, svetle oči. Vidi se, ja mislim da su oni previše beli, znaš, onako... Daj, šta ti je, majke, stvarno, nisu prvo, onako... Bledi, bledi. Bledi, da. A Saša je baš crn, crn, crnim očima i crnom kosom. Ne, ne, pričamo o tenu, nije čovjek bled. Ok, izvini, Sale, hoćeš u Latinsku Ameriku da te prezio. Evo, hoće biti ima nekad za... Jele, jele, bavarski. Jele, Latina je brend. Tako, evo, evo, žek. Šta, bavarski? Bavarski. Onako kao bavarka izgleda, lepo, ima lepe oči. Ko? Jelena. A, Jelena, ok. Jelena Rozga, u redu, ja se istripo sad. Jeste, pa zato kaže svetla je to, ok. S kim se družiš sa estrade? Pa sa nekoliko ljudi, ja sad ne bih nešto nabrajao jer bih sigurno nekog propustio, ali ima ih jedno, 5-6 možda. Dobro, da li bi volao ti Milica Dorović bude Snajke? To je nekako već završena priča. Da, stara priča između mog brata i nje, tako da ne bih ulazio to. Ja samo čitam, ovo su Instagram pitanja, a poslednji je trenutak u životu koji bi ponovio. Poseban trenutak? Da, koji bi ponovio neki trenutak. Svaki poljubac sa mojom malom bebicom. Eto, to je ono svakodnevno. Stvarno, eto, baš lepo. Bravo, svaka čast.